da ja sada spavam, znači jedva se vidim, ne vidim noći, sutra je Vlogmas, tako da pripremite se, laku noć. I poslijemo ljudima našog videa, kao što je po našeg videa, danas je Vlogmas, Vlogmas 3. Idem ja sad do WC-a pa ću se ubiju. Okej, okay, ja sam se ubio. E da, imao sam još jednu stvar da vam kažem. Danas ću ići da se očišem pošto sam čupav ko ku**. Tako da da, vidimo se. Okej, ljudi, idem sad da kupim hleb. Imaću i to malo zato što nemam kontent, jebim ga. Tako da da, sad moram da se obučem. Pa, ajde, sad ću se obučiti. Da će biti moj drug u ovom vlogmasu da kiti jelku sa mnom. Dolazim da kupim hleb i neću da vas nijem sad, zato što ono. Što? Ok, ljudi, izašao sam, kupio sam hleb. Tako da, ja, spužim svoje srke. To je to. Okej. Okay. Inače, ne znam da sam to rekao, ali fali nam jedan subscribe do 500 subscribera. Tako da, ako hoćete brzo se subscribeujte na moj kanal da stignemo do 500, a čak i prestignemo. Okej, okay, ljudi, idemo sad, znači, oblačimo se sad, a krećemo u dva, zato što ne možemo da stignemo. I evo moje mame. Subscribeujte se na Dimitrijev kanal. Subscribeujte prvo da se šišam, pa posle kupujemo stvari za jelku. Već sam rekao da sam čupav ko ku**. Evo ljudi, sad tražim nešto. Evo nešto. Ne znam. Okej, ljudi, bili smo tamo u ABC. Znači, u ovo ABC. Nismo ništa kupili, samo smo gledali, ali vidjet ćemo i tamne kuće kako će biti. Tako da, ono, moramo nešto da kupimo, ja vidim. Ljudi, uzeli smo ova srna, tako da, da. Ok, za sad kupili smo samo ovo, znači ova srba. Ok, ljudi, osvišali smo se ja i moj Ujko, evo moje frizure. Ok, ljudi, ušli smo u ABC i sad ćemo kupiti nešto. Ljudi, ja bih kupio ovo, samo evo ga. Ovo, ko fenjer, evo ga, ovo. Iskreno, baš je fora. Znači, uzimamo ovo. Okej, ljudi, znači, kupio sam ove, kao, ove nalepnice, kao, ne znam, neki stikeri koji se samo lepili. Stikeri, ovo smo isto kupili prošle godine, a ovo mi se baš iđe iskreno, nekako. Brate, kad su pravili ovo, jer su mislili da ovo liči na Sonika. Brate, crvena glava i plavo telo. I evo ljudi, u kolima smo, kad budemo došli kući, kitimo jelku. Okej, ljudi, stigla sam pre jedno 10 minuta. Sad ću da jem i posle ćemo da kitimo jelku. Vidimo se za jednu sekundu. I evo ljudi, šta sam sve kupio, pošto sam došao kući i sad mogu da vam pokažem. Znači, kupio sam ovo, to sam vam rekao. Kupio sam... A ne, ovo mi je majica, čeji. Kupio sam ovo. Lampice. Posto ću vam pokažem kako svetli. Kupio sam ove... kao stikere, samolepljive.
I ovo, pokazao sam vam isto. I evo ljudi, još malo mi stiže prijatelj, pa ćemo da kitimo Jelku konačno. I evo ljudi, došao je moj drug, kako se zove? Bogdan! E, da, okej, okay, ovo sam kupio, ali nisam snimao slučajno, znači, mislim sam da snimam, ali ne. Ljudi, e, ljudi, kamerman, znači kamera, naravno da će da mi bude. Baba! Haj, čao! Haj, haj! I pošto ja i Bogdan kitimo Jelku, da, pozdrav. Moja baba će da bude kamerman. Tako da, da. Okej, okay, ljudi, prvo stavimo ovo i sad, Jelka. Sad ću staviti ubrzan klip, možda, tako da 3-4 sat. I, okej, okay, ljudi, sad ću me mama da snima, pošto sam zaboravio sve. Okej, okay, ljudi, evo, sad snimamo i ubrzat ću klip, tako da... Evo, sad će Bogdan da stavi ovo, pošto je došao kod mene, ugostio me, šalim se. Ajde, i šta mislite, od 1 do 10, kako sviđa? Daću vam malo vremena. E, to je to. Evo ljudi, ovo ćemo da stavimo tamo, na zavese. Tako da, evo, da vam pokažem kako zvuče. Evo. Evo, dobro. Jer dobro zvuče, a? E, evo, ovako. Ja su dobre. Ja vidim su dobre. Jerka. Šuti, bre! Okej, ljudi, ovo ćemo da stavimo tamo. Znači, ovo ćemo da stavimo. I evo, ljudi, kako to sve izgleda. Evo, ovako. Ovako izgleda Jelka, ovako izgleda na zavesama. I sad će da se ugasi svetlo. Evo ga. Znači, ja sam magician. Okej. Okay. Ne znam što se gubim. Znači, evo. E, ovo se stavlja ovde. Ovo je... kako da ga zovem? Stavili smo Božidarka ovde. Tako da, da. Okej, ljudi, sad stavljamo ovo. Evo, ljudi, kako izgleda ovo. Bukvalo smo za 5 minuta ovo sve... namestili. I ovako ljudi izgleda, znači i ono, evo ovako, jer si jedva dočekao? Da, mnogo. Jedva si čekao? Yes. Znači, to je to i, ajde sad, to je bilo to što tiče, čeji, da. I to je bilo to što tiče ovog videa, nas izgledaju i živali, ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećem vlogmasu. Ćao! Ćao bre!